zadnjih nekoliko godina su ljudi počeli da tuže banke za određene naknade koje su plaćali prilikom uzimanja kredita. To su uglavnom naknade za obradu kredita koje nisu objašnjenje o čemu se radi i praktično to nisu bili realni neki troškovi koja banka treba da ispostavlja kao neki trošak uz kredit. I do sada je, koliko ja znam, preko 30.000 presuda pravosnažnih doneto, gde su banke bile dužne da građanima vrate taj novac koje su praktično uzele za nešto što nisu imali pravo da uzmu. 2018. godine čak je isti Vrhovni kasacioni sud zauzeo stav, znači da banke nemaju pravo da naplaćaju tu vrstu troška. U međuvremenu to je postala jedna masovna pojava. Mislim da u tom trenutku već bilo čak i kršenja kodeksa advokatske etike. Mogli ste da vidite na banderama da se ljudi jure, da tuže, daju se neki brojevi telefona, pojedine kolege su išle od kuće do kuće. Imam slučajeva gde ljudi pojma nemaju kome su potpisali punomoćje, pa sada dođu da me pitaju šta da rade, pošto su čudi da ima nekih problema. Međutim, sve to nema veze sa osnovnom stvari koja je problem. Ne može pre svega izvršna vlast, u ovom slučaju vlada, koja je sama rekla da je dobila jedan dopis od Američke privredne komore i da je dobila dopis od MMF-a, da je bankarski sektor ugrožen tako velikim brojem tužbi, praktično da na poseban način izvrši uticaj na Vrhovni kasacioni sud. Postoje tri stuba vlasti, izvršna, zakonodavna i sudska. Sudska je apsolutno nezavisna, to je apsolutno neprihvatljivo. Zašto ja to kažem? Koje su indicije? Vi ste pre nekoliko meseci imali priču da će to možda da se reši autentičnim tumačenjem zakona, što je apsolutno apsurdno da se na takav način menja i sudska praksa i vrši pritisak na sud. To su čak i rekli naše kolege u Skupštini, koje su poslanici vladajuće koalicije, znači počeo od Tome File, koji je upravo rekao da to nije normalno. Sada, pošto to nije prošlo, sada odjedno se menja stav suda. I sad mogu da vam kažem da i sami sudije su u velikoj dilemi. Sad su oni doneli stotinak presuda, znači gde ljudi imaju pravo, i sada odjednom dolazi neki stav suda koji, ja moram da kažem, nije zakon, ali se uvek gleda šta misli Vrhovni kasacioni sud. Sad treba da sude na suprotan način. Šta se promenilo to u odnosu na praktično juče, da bi danas Vrhovni sud doneo sasvim drugačiji stav? To je izazvalo revolt kolega i uopšte advokata. I posebno želim da kažem građanima da se ovde ne radi o revoltu zato što će neko da izgubi, znači, nekog klijenta, postoji tako. Ovde se radi o suštinskom pitanju. Da li Vrhovni sud može da stavove zauzima na praktičnu intervenciju izvršnog organa vlade? To je opasan presedan. I to u suštini apsolutno nije moguće i nije dozvoljeno. To zna svaki student prava na prvoj godini. Druga je sada stvar kakva će advokatska komora da preuzme korake, da li je ispravno da se pravi neki protest, da se proba nasilno upad u sud i tako dalje. Ja lično, to je moje lično mišljenje, mislim da nije u redu i da nije u skladu sa našom profesijom. Znači, pre svega, i obostava je sigurno način borbe, ali mi smo ljudi koji se borimo argumentima. Smatram da su naši argumenti da sud ne može da menja praksu na praktično želju, u ovom slučaju bankarskog lobija i na pritisak vlade, šta će biti sledeće.